dobro večer, drage kolege. Ispred Sky Musica još jednom da vam se zahvalim na dolasku i na interesovanju u ovako velikom broju. Večeras je Aleksandra pokazala da je najbolji koncertni izvođač na Balkanu. Ja sam sigurna da se slažete sa mnom. Aleksandra je večeras otvorila svoju prvu regionalnu turneju od istoka do zapada. Ovo je prvi koncert od tri. Sutra nas očekuje još jedan, preko sutra još jedan. Nadamo se jednako dobri kao vas. Ja bih sada... ...za pitanje kolega novinara. Aleksandra, izvoli. Dobro večer svima. Hvala vam što ste došli večeras, koji uvijek što ste uznali sve ove godine. Ja se nadam da ste i vi uživali, pored toga što ste radili. Ne znam šta bih vam rekla, sem da mi je bilo neverovatno, ja rečima stvarno ne mogu da objasnim. Srce sam se uzdržavala, ali kao što sam rekla na početku koncerta, ovo je bila noć gde sam ja i želela i da plaćemo i da pevamo i da se smijemo svi zajedno. I nisam krila emocije, ali nisam htjela ni da plaćam za svakih 5 minuta kako sam se stvarno osjećala, ali postali su ti neki trenuci gde nisam mogla da da se iskontrolišem. Meni je došlo da plaćam celu noć. Od neke neverovatne neke energije i prosto je bila tako emotivna noć da samo mogu da kažem hvala svima koji su bili. I ja se nadam da će svaki koncert biti ovakav kao što je bilo večeras. Pa... sam početak, pre svega, jer kada sam izašla i toga sam se u stvari najviše, da kažem, ne mogu kažem plašila, ali sam sve vreme razmišljala kako ću da podnesem taj osjećaj, taj naboj pozitivne energije kada izađem na binu, ali sve je prošlo kako treba i nekako kada su krenuli svi da pevaju sa mnom u glas, ja sam počela da se ježim, da se tresem. Prvo taj trenutak kada sam izašla, onda kada sam videla mog sina, koji je bio veseo sve vreme. Kada sam se obratila prvi put publici, kada sam se setila svog prvog dolaska u Beograd. Mama i ja smo se vozili, kao što sam rekla, u kolima i prolazili smo pored arene. Ja sam rekla, mama, zamisli da jednog dana ovde napravim koncert. Čak tri. A ja čak tri, da. I kada sam, izvinite, kada sam posvetila pesmu Baki i Deki sve po starom, oni koji su gledali spot znaju da je poslednji, da je u stvari poslednji refren tog spota, da su snimci u stvari iz mog privatnog života. I uvek kada su Baka i Deka gledali te spot, plakali su i njoj je to omiljena pesma i kada sam ih videla onako srećne, uplakane, ponosne, to je posebno bilo emotivno za mene. Činjenica da si emotivno napočela koncert, ali kada si, u kom delu koncerta si shvatila da ti se sam ostvario? Jer ovo je ono što se sanjala zaista, da napuniš tri arene i da bude ovako propraćeno... Ma kad sam izašla, ja sam shvatila da je to to. Pre nego što je počeo koncert, ja sam se našalila, moja stilistkinja drugarica Tijana je rekla, čekaj samo da vidimo da dođu svi ti ljudi, ja ću tek onda da verujem da se sve ovo dešava kada ih vidim. I kada sam izašla i videla sve one ljude. Da li si ponosna na to što je možda postavljen rekord broju kolega koji su došli na koncert? Ja znam da je došlo dosta kolega. Ja sam se čula bukvalno sa svakim kolegom koji je želao da dođe. I jako sam srećna, ja bih uvijek podržala svakog, ako ne radim, ako nije vikend. I žao mi je kada ne mogu doći na koncerte svojih kolega kada radim, ali eto, prosto se tako namesti. Tako da hvala svim kolegama koji su bili večeras,
jer mi naravno mnogo znači njihova podrška i to je jako lepo i treba podržavati druge i ja sam uvek podržavala i mislim da kada nisi zavidan, sujetan, ljubomoran i kada podržavaš druge, mora da se vrati lepo. Pa svi oni koji me dobro znaju, znaju ja ne volim, mislim ne mogu samo za sebe kažem da sam dobar čovek, ali trudim se da budem dobra i trudim se da činim dobro i kada je moj posao u pitanju i karijera, radim sve pošteno. I mislim da je to najbitnije tako. Ja nikada nikog nisam dirala, nisam gradila svoju karijeru na skandalima. Meni su uvijek bile prioritet pesme, dobri spotovi i da što bolje otpevam. Jer sam ja kada je pevanje u pitanju perfekcionista i nikada sebi nisam dovoljno dobra, ali se trudim. Filip mi je poslao prvo buket sa posvetom, naravno, ja kada sam pročitala, sreća pa me Laza nije našminkao, tada smo radili frizuru, ja sam se toliko isplakala da sam posle toga morala se saberem i da nastavim sa spremanjem, ali Filip je došao i naravno pre početka, u stvari on je sve vreme bio u foku. On je bio glavni, da kažem, kada je koncert u pitanju i možda pre sata, pre pola sata, pred početak koncerta je došao po ljubav i poželao mi sreću. A majka, pa majku sam videla i tatu i baku i neko kada sam izašla. Ste odgovorili neki savjet? Jeste. Ja sam joj rekla da mislim da ću pasti u nesvest kada izađem na binu. Ona je rekla ne, samo lagano i nemoj da razmišljaš, uživaj. Treba da uživaš i budi ponosna na ovo što si napravila. I puno nam je savjet to dala. Ali ti si bila redna karijera gdje si radila na skandalu, pa do čini se jedna od tvoje kolege, nekakvima tvoje kolega bi smeti zapravo to znala, su tvoje uspjeti. Kako to komentariš? Ko ne znam ako nekom smeta, ja ne mogu to da promenim. Povređujete neke stvari koje nekako nisi javljaju, koje pišu društvene mreže? Ma ne, pa ja poštujem sve njih i svako bira način kako će da gradi svoje ime i svoju karijeru. A ja sigurno nisam gradila na taj način i stvarno nisam neko ko voli da se prepire svađa, nema potrebe. Svakom želim sve, najbolje. Samo? Ko će? Pa da se nadovežem, pošto isto ta tema po kojoj pomenuo, pa da se imenovao reči Jelena Karušovićeve tebi na račun komentara i prsa. Pa mislim da nema potrebe da komentarišem. Mislim, malo pre sam rekla da ja nikada nisam ni komentarisala, tako da... Pa ne. Treći koncert zapravo, znači još ti prva dva nisi održala, treći je prvo. Da li možeš sad? Ne možeš promeniti da kažeš da si neuspešna. Pa... ja ne znam sad kako bih rekla. Mnogo je njih koji su jako uspešni. Mnogo njih koji se trude i rade odlično. I ja uvek podržavam rad i talent. Da li sam ja najuspešniji ili nisam, ili će sutra neko napraviti veći uspeh, u mene to uopšte nije bitno. Bitno je samo biti pošten i truditi se i raditi na sebi. Pa to je jedino iskreno, to je jedino što, o čemu ja najviše razmišljam. Pa čak nisam ni razmišljala da li ću da padnem, evo sad razmišljam o tome. Uvijek mi je nekako to najbitnije da otpevam kako treba. I
nekako odmarala sam, ja nisam radila 3-4 nedelje. Trudila sam se da što više spavam, da čuvam grlo, tako da eto, super je film. Sutrašnji koji će biti nekih izmena, recimo sada kad se sreća sa vele, sa vele utisci, da bi nešto promijenilo? Ništa. Ništa ne bih promijenila, sigurno. Pa mislim da je negde već izašlo u novinama, a ja nisam htela da otkrivam, ali eto, pošto je već izašlo. Da, ono će.